Kako muva, brate, samo ono, brate. Dole nas snima, koji da verzija, brate. A da imamo da gledamo, brate. I Nova Đoković. I Nole! Ne, Nole. I Novak dobija poen. I Novak. Ovo da budu tako sreći. Kad ti to uskočak se? Ne danas. I Nova Đoković. Znači, pišem ti je hoćeš snimati. Staš? Ovo ne, čekaj. I Novak. Šta nije ja sad? Ustani. Ustani da si tako. Stavak sam. Samo se meni uče stavak. Gde ti ideš? I Nova Đoković, a? Gde ti ideš na budu? Ja.